Poslednji dani aprila, suncem okupani, primamili su prve kupače na plaži Mogren, kako goste, tako i neke mještane. U razgovoru sa kupačima primijetili smo da je najviše njih iz Rusije, mada i studenata koji su u Budvi na primatijadi i koriste lijepo vrijeme za kupanje. Iako se svi žale na hladno more, ipak ne mogu da mu odole. Нормально, среднее. О, слой теплый, а внизу холодно. Ну, бодрящая вода. Приятно, хладно, может так и лети да будет. Мислим, за ово доба године супер. Да ли сте одавде или сте... Ево, деца се купају, одавде сам. Мало је хладно, али прија. Ово је прекрасно, је море чудно. Хорошая вода. Јако је хладно, јако. А ти ипак купате? Па, само до врата. Da li ste došli ovdje na ljetovanje ili ste domaći? Pa tu smo par dana, samo došli ovako na ekskurziju. Da li je more hladno? Slažem se s drugaricom, voda je prehladna, tako ali da. Ali ipak i... Pa kupamo se, iskoristimo 5 dana, da, ali jako hladno. Hladnije čak i nego juče, tako da. Snimajući prve kupače s namjerom da pohvalimo kako je već otpočela u svim segmentima ljetnja kupališna sezona, naša kamera je zabilježila sljedeće kadrove koje nikako ne idu uz epitet jedne od najljepših plaža na Crnogorskom primorju. Goste koje dočekujemo na samom ulazu prema putu koji vodi do aktualne plaže Mogren čeka tabla koja ukazuje na opasnost od odrona, a na putu ih dočekuju stijene koje su se tokom zimskog perioda odronile i niko od nadležnih ih nije sklonio.